Kaže, ne, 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 Bosa, ne razumeš šta ti imaš sa mojim bubicom? A gdje ti je bubica? Da, da, super. Bubica je na mjestu sve okej. Okay. Imaš ti mikrofon, nemaš ti malo ovog zvezdanog traka da vređe da mene. Imam mikrofon, ozvučili ste me skroz, evo, imam tu bubicu, imam tu mikrofon. Čekaj, koliko si imam ulepšala, slušalicu. Koliko si ulepšala, bre, da ovaj, ovaj, ne, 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 pusti, pusti, pusti. E, samo da vam kažem, ja sam bila u petak ovdje, isto, na vašoj televiziji, mi smo se srele, ti nisi bila, s Aleksandrom se srele, ja sam odlučila da ću jučer imati istu frizuru kao i ti. I ja sam se prvi put u životu razeljak ovako na sredini. Da, i evo me sad, sad smo dvije. Frida, da ti dvije kažem. Frida. Dve Frida. Frida i Ida. Kako je prošao vikend? Ja se oporavljam, no, a ti? Jedva, da, da, ali nisi bila na koncertu. Ej, inače bi se još teže bi se oporavljala da si bila, sam bila rođendan, lijepo. Tako da ovaj, morala sam dogostiti neki... Tvoj? Da, da. Aj, sretan rođendan. Hvala puno. Mogla sam ti pokloniti kartu za koncert, ali ima za sljedeći Čekaj, put. Čekajte, samo da uradim još, da ja napravim tu frizuru da me neko primi. Da, zaliži se. Dajte razdeljak. Razdeljak za bolj, pravda za bolj. Kažem nešto, pričali ste u petak, evo i sad ste se raspričali. E sad idemo prvo, jer si rekla, dolaziš kod nas u ponedjeljak, mi imamo ovo što niko nema, to je ta komparativna prednost, jedan od najboljih bendova u Srbiji, a i šire. Što znači? Daj da vidimo sa čime si ti to zabavila publiku na ova dva koncerta. Šta ćemo, šta hoćemo? Šta hoćemo? Ko što god. Mi imamo našu pesmu, onda koja se svira na stop, ima i ona svoju. Dobro, ajde, svaki ima svoj prioritet. Ko će prvi? Pa kvar, ove japanske sveće i to sve poze. Ajde, da, da se poze. Tu si se, ti ne može. Da, da, idemo na more. A onda ćemo poslije dalje. Može? Može, znači kvar. Izvolite. Znači kvar. Sve sam pokušala, mirisne svijeće i miris... Hvala, dragi benda, ko da smo vježbali. I gledaj, ovo je njegova pesma. I sad smo mu ispunili želju. I sad odmah tvoja. Ne, moja ultimativna. Ma dobro, to je nekako... Ja je čitam i kao moju i kao pesmu svih nas, jer stalno nešto je od ponedeljka. I stalno imamo kao koji su ti novogodišnje odluke. Bio mi je rođendan, šta si poželjala, šta ćeš da promeniš? Od početka tjedna, od sutra. Da, sve nešto kao odlažimo i mislim da je to... To je jedna situacija u kojoj smo stalno, a ti u stvari pričaš o svemu onome kroz što prolazimo i potpuno si otvorena u tome. E, pa to bi sad mogla biti bilo koja pjesma. Reci na koju si mislila. Ja mislim na sutra, a pričala si i za ovu pesmu, da si zapravo bila u situaciji kada tvoj brak nije bio baš kako... I kao svi prolazimo kroz to. Pa, znaš šta, nisam za bez veze 2020. skoro sve pjesme napisala s ovog albuma. To je bila krizna godina svima i meni u braku. Mislim da se dosta veza klimalo tada. Ne znam da se bend slaže. Sigurno vaše žene su bile oduševljene. Što nema svirki i što nema love. Tako da svima nam je bilo frka. Ja sam se tako malo izlječila muzikom i onda su se ljudi na to ukačili. Smo svi proživljavali iste. Ali to je nekako važno kad si ti u pitanju. Zato što ti sve što govoriš, govoriš iz pred svih nas i govoriš ono što misliš, a živiš onako kako misliš i to je nekako onda u skladu. Pa kako drugačije? Pa neću živjeti kao što drugi misle. Pustiš se, baciš se, pa se dočekaš. Nešto će ispast. Ako ne ispadne, digneš se malo, samo potapčeš koljena i ideš dalje. Pa... To je vrlo iskreno. Pa ne. Kad je već iskreno, ja ću ti kažem za ovu pesmu o kojoj sada pričate. To je bilo ono vreme korone. Svi su bili zaključani, bilo nam je dosadno, pa sad zamisli da si u nekoj novoj vezi, pa to man se upravo, a nema lockdown, neko je tamo negde. Još neka tajna veza ako je, neka ilegalna, ti ne možeš ne prati samo poruke. I slušaj. Oni sad na svoju pjesmu. Jasno, jasno. I slušaj, ne samo na ovo sad sledeće. I slušaj, i nije sad samo ono da se baciš pa da otreš godine, nego mora da prokopaš tunel. I je dobro slušao tekst. Pa ne, pričali smo u tom trenutku i stvarno mislim da to jeste jedna od pesama koja slikava ono vreme, a i koja slikava to da ti ne odustaješ. Pa ne. Ne odustaješ. Znaš onaj prvi stih? On kaže da kraj nam se sprema. A ko sad kaže? Ko kaže? Ko kaže? Neku naravnik. Hoćemo to? Hajde. Kako hoćemo? Hoćemo prvo dodir. Ali onda ćemo to ostaviti za kraj. Ne. Ja i ti smo se zapravo u šminkirnici u petak negde razumele da muškarci, bilo da si ih rodila, bilo da si ih dobila, a rodila ih je svekrva, moraš da neguješ, da paziš i... I da mazi, moramo njega ispoštovati. To je taj recept. Prvo onda dodir pa ćemo dodir. A ja ću doprineti našem društvu.
Razdeljak te ljubim. Molim te, da, u razdeljak te ljubim. Kamera? Mr. Bean pravi. Sram te ljubim. Koliko kažete, nema više vremena. Nema, gotovo, iscurilo. Ljeto ide, curi na vrijeme. I tu ćemo drugi put. Hvala mi sve! Eto, malo ficlek jedan za tebe. Kako si zove taj? Ko? Muškarac, vani. Dođi kod nas. Ne bre, nego to, znaš što mu nije jasno? Šta si rekla, ficlek? Ficlek, ficlek, jedan komadić pjesme, ne možemo sve jer nije cijeli koncert. Ficlek je jedan komadić pesme. Meni se zakačio, mislio sam da nije p, pa onda, ali ficlek. Nije, nije, ficlek, je dobro. Teško mu, teško mu. Ficlek, znali vi za to? Ficlek pjesme. Znaš što sam ovo uradio? Čuo sam da si izvela publiku na scenu. Yes, i da je bila žurka i na sceni i van scene kada su ova dva koncerta u pitanju. Da. I, znaš što hoću ti kažem, Miša Relić jednom prilikom, posle nekih tvojih koncerta ranije, on stavi ovaj kvar i kaže, pa koliko ima ljudi koji vole ovu pesmu? I onda se toliko njih, i ja među njima, i ovaj, tako da... Već evo, nije... u međuvremenu, nakon 6 koncerata u Bitov, u zadnjih 6 mjeseci, pa je i on naučio pjesmu, sad i on pjeva sa bravo, za Mišu. Ne, a sa druge strane, čini se da taj prostor Bitter Art Cafea zavređuje pažnju u smislu da kvalitetni muzičari imaju svoju publiku. Pa imaju. Ja sam se baš jako iznenadila. Znači, nije mala stvar napuniti dvije večeri za redom onakav prostor. Tako da stvarno respekt. Ja ne znam da li je to do nas ili stvarno do publike Bitepa koja je odgojena i koja je stvarno ono dolazi na žurke. Pa nije samo Bitep, imala si ti koncerte i letos i onda to nekako ide jedno s drugim, tako da Beograd tebe voli i to... Mislim, nije samo Beograd, dobro, i Novi Sad, i Egzit, ali ta konekcija sa Beogradom nekako. Srbija je posebna ljubav, izgleda. Na Slovence smo malo izgubili kako pjevamo, isključivo na hrvatskom, ali eto, region se drži. Baš volimo da nas neko voli. Tako je, da, da. A pogotovo da svi vole. Znači, okej, za vikend je bilo top i to je to. Da, znači u petak i nedelju smo svirali, ono taman jedan dan da se odmorim. Ba, jednostavno, brzo, lako, u 7 imam dvoje djece. Znaš, najbolje i sama. Ko te pita? Sve znam. Kad god mi je nešto teško, kad ne mogu se probuditi, zvoni alarm, sam je ta rečenica na pameti. Ko te pita? Jednostavno, ustaj, ajmo, happy, joy, joy, rise and shine. Stavi crveni ruž i više nema nazad. To je sljedeća pesma. Ko te pita? Joy, joy. Da, crveni ruž, jeste su ta super maska i to ima ta neka, skoro iz Petrinog venca, uvijek sam se čudila kao kako si, kako moramo, u stvari, kad stadi u 21. veku na kraju dođeš u to. Tako da to je to. Ali super si, devojko, i super si nam ulepšala ovaj dan. I ima ta pesma koju jako volimo. E sad, pre nego što otpevamo tu pesmu, moraš da mi kažeš gde ideš, koji su ti planovi. Rekli si se u četvrtak vraćaš, ali tako? U četvrtak se vraćam u Zagreb, zato što još sutra i preksutra sam pak u drugom svojstvu gdje neću baš biti ovako raskošna. Šta radiš? Voditeljica sam Kaktus festivala, one komunikacija i marketinga i dodjela Kaktus nagrada, tako da još i utorak i srijedu se družimo po cijele dane. Od u četvrtak prašim s klincima. Malo sam ih izvukla iz škole, moram priznat. Dobro, i to je okej. Ali za beogradske prijatelje, nek se oni malo druže sa svom ekipom, svom sestričnicom i svi sretni. Ništa. Ovo je bio mali ficlek. Mali ficlek, mog života. Razgovora i života. Mi imamo sada priliku da čujemo još jednu pesmu. Prvi put ja mislim kod vas izvodim sutra. Da, da, da. Eto, premijerno. Sad imamo ovu tvoju. Ovu moju. Ma daj, nemoj majke, ti pa prošli put si izvodili isto zbog nje. Nisam, ovo je prvi put. Znaš ono našu, sutra malo. Ne, šalim se. Malo sutra, malo malo. Ispovest je i njegovo sećanje. Da, ne bi se baš on prođe kroz tu. Ali često i pored muzike te ovdje spominjemo i hvalimo i to samo za kraj i zato želimo da ti se zahvalimo. U nekim odgovornim situacijama gdje treba motivisati žene da se brinu o zdravlju, o sebi, se pozovemo na toj videoklip. Ima i taj video. Da. To mi je najbolje nešto. Najbolje utrošenih par minuta koje sam napravila na društvenim mrežama. Da. Dakle, snimili smo taj video gdje sam stvarno goli grudiju, kao to je svima bilo dosta šokantno. Meni tu nije grudi ko grudi, mislim, to je naš ono. Nakon dva dojenja više nema šta neki intimni odnos sa grudima. A poanta je bila da upozorimo žene da se samo pregledaju jer je ogromni porast smrtnosti od raka dojke. I taj video je stvarno postao viralan po cijelom Balkanu i jako puno žena. Sigurno preko 20 žena mi se javilo da su, nakon što su gledali mene kako to prepipavam, evo ljudi, jako vam je jednostavno ovako, ovako je tu ispod, da iskoristim svaku priliku.
i napipali su kvržicu, malignu kvržicu i neke od njih su na svu sreću na vrijeme to skužile. Tako da to je od sveg što ćete danas gledati na televiziji stvarno najbitnije. Najvažnije i najbitnije. Da, i to ti uđe u rutinu. Ja sad dok se tuširam, uopće ne razmišljam, nego samo idem i svaki dan se sama pregledam. I onda još jednom godišnji ultrazvuk. Obavezno, neke stvari ne možeš napipati, ali to je prvi korak. I mnogo je važno, ja se sećam letnjeg tvog koncerta kada su izašli ti naslovi novinama Ida Prester bez Brusa. Zapravo, ako postoji ljubopitljivost i ako vas baš nešto zanima, evo, ona je okej sa tim, sa samim sobom, a iza toga postoji nešto što je mnogo važnije i tako možemo sebi spasiti život. I to je ono što je važno. Ustala si i kada Nikolina bila tu i bila si nekako glasna i svaka ti čast na tome. Tako da si drug. Pa kad prepoznam probleme, ili drugarica, da sad ne budemo rodna ravnopravnost. Ne pačam su stvari koje ne razumem, ali one koje su jasne. Ali se petljaš i ono što nisu tvoja posla. Taj naš narod ume da kaže, aj pusti, gledajte svoje posla. Vi kažete, svakoj supi mi rođija. To mi je super srpski izraz. Svakoj čorbi mi rođija moš. Ali nisam za svakoj, nego onoj koja mi je fina i koju volim. Da, i koja je po tvom ukusu. Ej, sad je vreme za sutra. Šta ćeš ti od sutra? Ja od sutra? Ja ću po jedan ficle kod... Od Ide Prester za ovu nedelju. Ja ficle kod Odo i Kapa, od Janjetine. Volimo te puno. Volimo te. Također i ja vas. Sutra, sad himna. Idemo Dodir, pa idemo reklame, pa odjava. Kako Dodir? Ne, već smo to odradili. Dodir smo odradili. Ne, sutra. Sutra. Mislim, to već smo se pripravili, pa Dodir. Odvi mozak tamo. Dodira je bilo puno. Ajde vidimo. La la la. Za Aleksandru. Sutra je dan. Sutra je dan. Sad ćemo da sredi.